Dobro jutro, hvala što ste došli da govorimo o budžetu. Novac je opredeljen, ono što nas sve zanima je ko može da računa sada na veće podsticaje, na više novca, da li se neko sada isključuje iz tog sistema. Čuli smo vas u oktobru, govorili ste, na primjer, za organske poljoprivrednike da mogu da računaju na 2 do 3 puta više para. Takođe, čuli smo i od vas i od ministra Malog protekle nedelje da će vinari moći da računaju na više novca. Koliko je to konkretno više? Ajde ovako da sad stvari dovedemo na čistice. Niko se ne isključuje. Svi koji su imali pravo u 2019. imaće u 2020. Plus smo uveli neke posebne mere podrške kako za mlade poljoprivrednike, tako za nabavku novih traktora, za male poljoprivredne proizvođače. Taj poziv će biti raspisan u decembru. Za organsku, kao što ste vi rekli, vinari... Koliko, otprilike? Ako sve bude usvojeno u Skupštini Srbije, a trebalo bi tamo 20. novembra sve da krene, ja očekujem 2,5 do 3 puta veće subvencije za organske poljoprivredne proizvođače. Izmaćemo i za vinare nekde oko 10 miliona evra podrške za marketing i za sadnju novih vinograda. Da li stočarstvo i dalje ostaje grana u kojoj će se najviše ulagati? Stočarstvo nama vuče skoro 65-68% našeg budžeta ode na subvencije za stočarstvo. Imaćemo jednu novu meru. To je da, pošto genetskog potencijala u Srbiji jako malo ima, potrebno je sve više teladi, uvozi se telad. Mi na osnovu inicijative banatskih stočara, oni koji to uzgajaju stoku na pašnjacima, imat ćemo povećan iznos subvencija za takozvani krava za proizvodnju teladi, krava tele, taj sistem. Koliko će ići ta subvencija? Sa 25 na 40 hiljada dinara će ići ta subvencija. Imaćemo još jednu novu meru podrške prema njima, to je da ćemo imati subvencionisani kredit na 5 godina rok otplate sa grejs periodom od 2 godine za onaj ko u sistemu krava tele želi da proizvodi genetski potencijal za kasnije što nam treba za proizvodnju. Spomenuli ste sada mlade. Oni do kraja godine mogu da konkurišu za ove nacionalne podsticaje. Koliko ste zadovoljni dosadašnjim odzivom? Pa odziv je jako velik. Mnogo veći nego što je bio 2018. godine kad smo imali konkurs. Tad smo imali negde oko 1300 prijava, 1160 je prihvaćeno prijava i toliko isplata je izvršeno. Samo smo morali sad još jednu korekciju da radimo i hvala na inicijativi vama i vašim gledaocima. Izmenili smo pravilnik. Svi oni koji su bili članovi gazdinstava, moći će, koji su napravili gazdinstvo posle 1. januara 2018. da konkurišu sad. To, na primjer, nije bio slučaj u prethodnim godinama. Hoće li biti novina kada govorimo o prerađivačkim kapacitetima? Do sada im se vraćalo 50% uloženog. Vi ste mi u nekoliko navrata za više nekih sektorskih tema kada smo radili rekli da to nije dovoljno, da će morati da se ide na više. Hoće li se ići na više i za koje konkretno? Gledajte, mi u okviru našeg budžeta i u okviru IPARD-a, u okviru budžeta poljoprivrede, imat ćemo sad za male prerade. I one, kako bih rekao, do srednje. Ove velike prerade, tamo gde su potrebne ulaganja od 20-30 miliona evra, gde se ulaže u novu opremu, nove tehnologije, ustanovili smo poseban alat preko Ministarstva privrede Razvojne agencije Srbije. Usvojena je uredba od 1. januara ove godine i stalno je otvoren poziv za one prerađivače koje žele da ulažu. Dakle, više neće biti u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede nego Ministarstva privrede. Nije nikad nije bilo taj deo. Taj deo velike industrije nikad nije bio kod nas u nadležnosti. Samo ovi mali. Ovi veliki ostaju tamo i tu će biti, primjer radi, neko želi da radi fabriku za preradu voća. Vrednost 15 miliona evra. Nije više bitan broj zaposlenih koji on ima, nego je samo važno da ima nove tehnologije. Da ima nova tržišta gde bismo mi tu našu robu mogli da plasiramo. Pazite, tu je važna kooperativa. Razvojni sistem kooperative da uvezuje lokalne poljoprivrednike. On će moći da dobije 5 miliona evra podrške. Je li to više od 50%? I niste mi odgovorili, znači, da li koje konkretno delovi prerade mogu da računaju? Voćarstvo, povrtarstvo i stočarski deo, znači prerada mesa. To je pokazalo da ima jako veliki potencijal i da je jako veliku tražnju na tržištu, a da ne pričamo o organskoj poljoprivredi. O kom povraću govorimo? 60-65%? Do 50% bez problema. A sad zavisi od sredine gde se ulaže, može biti i veći. Vi često govorite i mali i veliki su nam potrebni i ne mogu jedni bez drugih, ali oni često ne mogu ni jedni sa drugima. Kada god se određuje otkupna cena, to se reši tako što se poziva država u pomoć. Kada možemo da očekujemo zakon koji će regulisati cene na tržištu? Mi smo pripremili zakon o regulisanju tržišta poljoprivrednih proizvoda. Puštamo ga u javnu raspravu sad, da i jedni i drugi učesnici kažu šta imaju o tome. Šta je suština čitave priče?
ja očekujem u 2020. da ćemo ga usvojiti. Šta je suština? Da kažemo više ko može da otkupljuje poljoprivredne proizvode. Poljoprivredne proizvode nisu šarafi, nije drvo da može stoji 100 godina. Kratak vremenski period imamo od trenutka ubiranja plodova do prodaje. Da se zna ko je otkupljivač, čime on garantuje ovome što je prodavcu, da može da mu plati tu cenu i da se napravi jedan ceo sistem. I imat ćemo sistem očekivanih cena. Znači, ministarstvo će za 20 proizvoda na tržištu koji se najviše proizvode, koji se najviše kupuju u Srbiji, dalje u sektoru ratarstva, dalje u sektoru voća, povrća, mesa, mi ćemo izaći sa očekivanim cenima za 2020. godinu. Mislim da je to ozbiljan napredak nego što je to bilo ranije, kad su svi bežali od toga da kažu šta su to očekivane cene na tržištu. I kada možete neki datum okvirno dati? Što se tiče ovih 20 proizvoda, već u januaru ćemo izaći s tim, a ovaj zakon ja očekujem do kraja 2020. godine ćemo usvojiti. Dobro, možemo li da očekujemo neke nove investitore u agrar? Da. Evo, mi kroz IPARD već imamo 10 prerađivačkih kapaciteta koji su odobreni. Ja očekujem 2020. godine da će oni biti realizovani kako u sektoru voća, tako u sektoru povrća. Imamo već se u Arilju uveliko radi fabrika za preradu maline. A mislim da možemo imati dobre vesti što se tiče Budimke vrlo brzo. Neki konkretne detalje da nam date oko Budimke. Tu je dosta zainteresovanih poljoprivrednika, čitav taj jedan prsten. Pa ne postoji logistička bolja tačka nego što je Požega, nego što je Budimka. Ali gledajte, sutra se završava prijava potencijalnih kupaca, pa ajde sačekamo. Čime biste vi bili zadovoljni? Ja bih bio najzadovoljniji jednog ozbiljnog investitora koji bi okupio voćare iz tog kraja i koji bi plasirao robu na prostor Amerike, Kanade, Skandinavije. Ima li takvih, Jesus? Ima. Zainteresovani. E sad, koliko je zainteresovanih? Pa ja koliko znam, ima 3 zainteresovane do sada. Ali, pazite, sutra se završava čitava priča. Opredeljuje cena koju će neko da ponudi u stečajnom postupku. Nažalost, u stečaju to samo igra i ulogu. Predsednik Srbije je najavio nacionalni investicioni plan do nove godine, 10 milijardi evra. Gde je poljoprivreda u toj priči? Ima li je? Naravno da je ima. Ona je potpuno inkorporirana i bit će uloženo sve u investicije. Primjer radi, elektrifikaciju, sisteme za navodnjavanje, komasaciju i nabavku nove opreme koja može da poveća konkurentnost naše srpske poljoprivrednike. I moram jednu stvar da kažem koju nisam do sada rekao nikom. Od 2016. do 2020. zaključno sa budžetom. Znate koliko je povećan budžet za poljoprivredu, za subvencije? 45%. Znači, za 4 godine 45% je rast. Tako da nije čudo što se ovo sve dešava. Hvala vam najlepše na razgovoru za Dnevnik. Hvala i vam.